Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas je jedan poseban i specijalan video, kao što vidite ispred mene se nalazi ogroman paket iz Ikeje. E ovako, jedna jako divna porodica nam je poslala ovaj paket i vreme je da mi to sad otvorimo. Rekli su da im je mnogo drago što volim da kuvam i da im je to mnogo i lepo i prelepo, tako da ajde, vreme je da sad ovo otpakujemo. Ovo su, mama je malo provirila da vidi, ja ništa nisam imala, tako da nemam pojma što se ovdje nalazi. Mi hajde sada da pogledamo. Namestila sam, prvo ćemo da otkrijem. Wow, ovdje se mnogo stvari nalazi, tako da je vrijeme da krenemo od, jel to, od početka. Prvo vidimo ovo, pogledajte. To je, wow, ovo prvi put vidim. Ovo je za jabuke, ovo je za, ne, ovo je za pomorandže, a ovo je kao da isto možete jabuku ili neko tako voće. Pogledajte. Divno, idemo dalje. Ajde ovo. Ja ne znam šta je ovo. Ovdje kao piše koliko ide čega, ali ja sad ne znam koliko grama. Ja sad nemam pojma šta je ovo. Potrudit ću se da nađem na internetu i onda da shvatim šta je to. Inače, ove stvari ću da koristim u narednim videima kada vam svašta nešto pravila. Jao, kecelja, dajte to odmah da otvorim. Što je lepa. Wow. Ja sad ovo trike ne mogu sebi sama da stavim. Ali uglavnom je prelepa. Mnogo mi se sviđa. Tako da u sljedećem videu kad budem pravila nešto nosit ću ovu kecelju. Ovo sljedeće što je u obliku ribe. Pogledajte, kao neka, mislim kao neki kalupi koji su u obliku ribe, koji u obliku ribe na kraju treba da budu. Ja stvarno ne znam, ovo može vjerojatno neki kolači da se pravi ili šta već. Ja ovo za mućenje, to mislim znate zašto je. Ja, vidite koliko ovo dobra stvar. Ovako pogledajte da vam to bolje pokažem. Da, mnogo dobra stvar. I kao jabuka treba da vam bude u ovom obliku. Odlično. Još dve stvari. Ovo je verovatno, ovo su verovatno podmetači koliko ja vidim. Stavite ovako i na to stavite šerpu. Koliko mogu da primetim sad. Nisam sigurna ljudi, iskreno. Pojma nemam, jer stvari ima nekih stvari koje u životu nisam vidjela. Vidite ljudi. Ovo su oni kalupi za sladoled. I to na kraju onako kad se napravi sladoled, izvučete i na tome sladoled. To sam željela da kupim, stvarno htjela sam da se malo više opremim što se svega toga tiče. Zato što i volim to da pravim, a i ono da mogu više u vidima da to izgleda profesionalnije. I eto sad dobijem ovaj paket, bukvalno ni pola nisam otvorila, nisam ni jedan delić otvorila. Tako da stvarno imam mnogo dobrih stvari. I još jedan moram puno da se zahvalim zato što je stvarno sve mnogo dobro. Ovo je činija u kojoj se ili muti ili možete da stavite u šerpu. Kao možete da stavite u šerpu, sad ću da otvorim. U ovo mutite sa ovim, a možete da stavite u šerpu onako pa da vam se dole pravi nešto, a ovdje već šta misliš, kako vi želite. Ajde. Evo još jedna jako slična. Isto, na isti fazon. Znači to je, ovo je isti fazon da se stavi u šerpu, ali samo što imate ovo, ovu ručku, tako da možete da skinete lagano. Ovdje morate sa strane, ali ovdje imate ovu ručku, tako da ajmo dalje. Evo ljudi. Krpa.
Znači, mnogo lepa, ista je kao i kecelja, mislim, u istom tom dezenu. Jedna. Druga. Na tufnice. I treća, koja je bukvalno skroz ista kao kecelje, tako da će se odlično slagati. Wow! Idemo dalje. Ja stvarno imam previše stvari, ne znam kako, šta da radim, kako da se zahvalim. Mislim da mesto u kuhinji nećemo imati za sve ovo. Ljudi, pogledajte. Možda vi ne znate šta je ovo, ali ja koga sam po pustima videla, znam. Ovo je kalup za tortu. Torta izgleda ovako i ovako, tako da ovako isto treba da bude torta. Pogledajte kako ovo dobro, znate kako je mekano, vidite. Mnogo je dobro i to u mojoj omiljenoj boji. Ovdje ima lomljivih stvari, tako su mi rekli, tako da ću polako sve otvarati. Vidite! Da znate, kao da su znali, nisam imala ovu šolju, kako se već ovo naziva, za merenje mililitara i uvek sam radila otprilike kao, uzet ću otprilike ovoliko i ovoliko, po merama kao čaše sam radila, ali sad imam ovu koja je mnogo dobra i jako mi se sviđa. Evo još krpa, vidite. Što je slatka, vidite ljudi, mnogo mi se sviđa. Ovi ljudi, ja ne znam, ova porodica, ko da je videla šta nama treba i da su rekli to smo vam uzeli. Ja ovo u životu videla nisam, ja pojma nemam šta je ovo. Ja ovo nikad nisam videla i pojma nemam šta je. Tako dalje sada da ga otvorimo i da analiziram, da vidim uopšte šta je ovo. Okej, ja ne znam kako se ovo otvara. Zašto je jako čudna stvar, ne znam zapravo ni zašta je. Ne znam ljubi zašto je ovo, a nije pisao. Mislim, za ovo konkretno nema uputstva, za neka od ovih i ima. Nešto znam ono. A za ovo stvarno ne znam, ovo prvi put u životu vidim. Sada ću ovo da skinem pa da probam da vidim šta je. Okej, ja pojma nemam šta je ovo i kako se otvara. Ako neko zna zašto ovo služi, ali mislim da znam zašto služi, ali ne umem da otvorim. To me je problem. A ne želim da pogledam zato što deluje mnogo dobro i ovdje još ima neki papir. Tako da, ako znate zašto je ovo i kako se ovo otvara, napišite mi u komentarima, zato što ne znam baš najbolje. Ja ne znam šta je ovo, ali ono, mislim da znam. Ljudi, znate šta je ovo? U ovo se ubaci baterija. Sad ću da vam pokažem i izbliza. Ovo je kao za merenje vremena, ovdje piše kao 9.9.59. Ali ovo vam je kao stavite ovdje start, minuta, sekunda, namestite i onda kao u kuhinji, ne znam da li ovo pišti ili šta već, ali uglavnom, da uglavnom možete tačno da vidite koliko vam treba vremena, pogledajte koliko je malo i slatko, mnogo mi se sviđa. Ovo neću da otvaram zato što je mnogo oštro, sigurno svi znate šta je ovo, to vam je ono kad cečete picu ili svašta nešto, da imate kao ovaj nož je to. Tako da ovo je odlična stvar. Ljudi, šta je ovo? A, znam zašto! Znate koliko je mekano? U to stavite, ja bar mislim, pošto ovdje ima kao zvezdica, u to stavite šlag i onda, znači, ovako radite. I onda to ovako istisnete i radite, što je mnogo dobro. Mnogo mi se više sviđa od one keselu, onu keselu je mnogo teško da stavite. Šlag ili bilo šta, krem ili šta već stavite, tako da je ovo pre dobro. Inače, samo da obavestim, nisam ni pola otvorila, tako da, jao, šta je ovo? Sve idu veće i veće stvari. Pogledajte ovo! Ja ne mogu da verujem.
Jel vi znate šta je ovo? Ovo ste sigurno bar jednom u životu vidjeli kad ste otišli u zdravu hranu i tražili ili gumene bombone ili bilo šta što se nalazi u ovakvim činijama. Pa ja ne mogu da verujem. Ovo je predobra stvar. U ovom mogu da se drže i čajevi, svašta nešto. Ja ne znam, mnogo mi se sviđa. Ja znam šta je ovo! Znate ono kada imate tortu i kada vam stoji negdje, kada hoćete da okrećete i onda možete da pravite oblik i ovako i po torti. Ovo imate ovo ravno, ovo ovako. Znači imate kao četiri oblika u jedno, znači predobra stvar. Ovo je malo zavezano, čekajte. Evo je ona stvar za koju sam rekla da je teško za korištenje. Baš je teško ovo za korištenje, zato morate znači, da stavite u duboku čašu pa onda da napunite nekako jedva, ali dobro, naučit ću i to. Ja ne znam šta je ovo, ali dobro, ajde da vam pokažem. Ljudi, ja ne znam zašto ovo služi, ne mogu da namestim, znači ne umem da namestim. Ne znam kako, ne znam zašta je ovo. Ovo mi liči neku testericu, mislim na to me najpre podsjeće, tako da ako neko od vas, to možda ovako, pojma nema, ako neko od vas zna zašto je ovo, neka mi napiše da vidim da možda nema na kutiji. A, razumem, to vam je da sečete tortu, ako imate ovako kao tortu i onda tim prođete, ovim se sa ovom ovako prođe i onda se preseče, da. Jeste, odlična stvar također. Oh my god, pogledajte! Ljudi, ovo je tacna, inače, mislim svi znate šta je, ovo to onako nosite. Tu stavljate, ne znam ja, torte, svašta nešto, također moj omiljeni bojište je predobro. Mnogo mi se sviđa. Konačno imam nešto u mojoj boji što ja volim. Također, pa naravno, ništa ne može da prođe bez ovog. Imamo ove dve, nemam pojma kako se to zove. Evo, ovo je ono za mešanje, mislim svi dobro znate šta je ovo, mnogo je u dobrim bojama. Jao, i ovo! Ovo sam toliko dugo tražila, ali kao ono, kupila sam jedno što je nešto malo, ali ovo je pravo, ovo je mnogo dobro i u obe kao iste boje, odlično. Ljudi, ja ni pola nisam otvorila, još uvek. Vidite ovo! Ovo je mislim također, ovo je 1 kao decilitar, pa je ovo 1,5 decilitar, pa je ovo 1 mililitar. Razumete, kad uzmete, zagrabite neku tečnost, mislim neko na primjer ulje, vodu, ne znam ja šta, mleko, i onda uzimate i grabite ovim koliko vam treba. To su kao za nešto manje, a ovo je, jel te, za nešto više. I ovo, ljudi, je ogromno, ja ću ovo sada da izvučem, mislim da znam šta je, i mnogo je veliko. Ljudi, pogledajte! Ljudi, prosto nemam reći šta sve ovdje ima. Ovo vam je daska za sečenje, daska za svašta nešto možete da koristite. Ja mislim da čak ovdje možda se postavi onako i predjelo, da izgleda mnogo lepo i da se seči, da se stavi torta. Ovdje je bukvalno svašta nešto može da se drži. Kako miriše ovo drvo? Jao, ovo je predobro. Čak može možda da se stavi i u kadu ovako, razumete? Između jedne i druge strane, pa da vam to kao bude za kadu, za doručak ili tako nešto. Mnogo dobra stvar. Inače, ne znate koji je haos od ovih kesa, morate to da pomerim ovo. Evo još jedna ona činica koja mi se previše sviđa. Znači, prelepa je. I još jedna činica. Wow, kako je dobra! To su vam činije, one kao za mešanje, što to možete da stavite svakakve namirnice. Wow, ima još dosta stvari, ja ne znam. Ja bih vam snimila kako ovo izgleda, ali bar malo do srednjeg, pa ću onda, ali ovo je stvarno jezivo. Pa ovo je najslađe nešto što sam vidjela.
te male činice. Ima ih 4 i toliko su slatke da ja ne mogu da verujem. Pre slatko. Još malih činica koje su takođe preslatke. Znači sada ih imamo 8. U to bukvalno svašta nešto možemo da stavimo što je predobro. Ja me zezate, još jedna ova činija. Ova tegla, da je tako nazovem. Još jedna činija, wow, koja je mnogo dobra. Mnogo volim ovakve koje su oko stakleni, možete kad sipa, možete vi sve da vidite. I imamo one plastične koje su tipa plava i zelena, pa kad stavi ne može ništa da se vidi. I ostao je još jedan. Koja kutija. Ja ne znam šta je ovo, ali ajde sada... Ja mislim da znam! Bukvalno ima sličica ovde. Kao mala, ajde pokriću da vi ne možete da vidite. Ljudi, nemojte da me zezate! Jao, majko! Čekajte, negde moram da spustim ovo. O, gledajte ovo! Vi ne znate koliko ovo lepo izgleda uživo. Ja ne znam da li vi možete lepo da vidite. Ali ovo je perfektno! I sad unutra napravim kolačiće i onda lepo poslužite se. Ja, ljudi, previše stvari za jedan dan. Nikad nisam ovoliko poklona dobila, ovo mi je znači stvarno wow, ja sad stvarno nemam pojma gde da stavim. Vidjet ću šta može da stane u kuhinju, stavit ću šta ne može, ne znam gde ću da stavim, morat ću da vidim. Napravim nekog mesta, ovo da počistim. Ljudi, ovo je previše stvari, stvarno. Ima ih mnogo i sve živo što može da se koristi u kuhinji, ja sam sada dobila. I mnogo sam oduševljena i baš sam srećna. I od ko zna koliko ovo stvarno koštalo, zato što je sigurno bilo mnogo skupo, jer ima mnogo stvari. Šta da vam kažem, želim mnogo da se zahvalim porodici još jednom koja nam je ovo poslala. Poslali su nam ovo. Tako da, mnogo vam hvala. Ljubim vas cijela Pop-up 3 ekipa. Ovo će mi mnogo značiti u kuhinji. Znači, ne znam šta da vam kažem. Tako da, eto, šta da vam kažem. Mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Subscribe to see and like it, please.